Već. Dobro veče, Ana. Dobro veče. Da li si raspoložena pred večerašnje rešetanje sa publikom? Pa iskreno baš jesam. Baš sam nešto onako baš sam vesela, u nekom baš sam ekstra raspoloženju. Nadam se da mi se neće raspoloženje pokvariti. Pa verujemo da neće. Reci mi, da li je to možda zbog toga što si sa Matejom večerašnji gost, sa kojim si ostala u super odnosima i sve ste, da kažem, bolji? Da. Pa iskreno jeste, vrlo mi je tako bitno sa kim sam, pogotovo što znam da s njim sam u super odnosima, niti će biti ove neke tenzije, niti će biti bilo kakve svađe. Znam da će mi onako emisija što se tiče barem gosta, da će mi teći onako lagano. Sad što se tiče gledalaca, vidjet ćemo. Pitali smo i njega, moramo i tebe. Postoje li neke simpatije koje do sada nismo videli između vas dvoje? Činjenica je da ste prijatelji, da ste u super odnosima. Ali oni story famozni, neke pesmice, neke poruke i tako dalje. Jaj, da. Koji bi odgovor bio? To sam ja već objašnjavala. To je bila neka glupost, Mateja stavio na story, jer postoji neka da nije moja lutka, ali ona seksi. Ja sam napravila neku foru, pošto je neka moja fan stranica stavila neku moju sliku uz tu pesmu, ja sam to samo podijelila i od toga se napravilo da smo mi u tajnoj vezi, ne znam nije šta. Sreli smo se jednom svi zajedno na nekom ručku. Mi smo stvarno super odnosima i to će tako ostati do daljnjeg. Kada smo kod seksi termina i tih tajnih veza, tvoja veza sa bivšim dečkom Nikolom Ilićem vrlo je bila turbulentna, bar ono što smo mogli da primetimo i što si samo govorila u zadruzi. On je sa nama komunicirao dok si ti bila i u kući i van Bele kuće. Jednom od tvojih poslednjih gostovanja on je tvrdio da ste vi bili zajedno na Zlatiboru dok si ti to uspešno sakrivala do onog određenog videa. Mnogi se pitaju zašto si lagala, zašto nisi to htela da kažeš i koji je razlog u stvari tvog skrivanja cele priče sa njim, s obzirom da ste proveli neke godine zajedno? Pa to su baš te slike kada smo provodili te godine zajedno, tako da ja i dalje stojim iza toga. Sad sam videla da se potegla priča oko toga da smo se i pomirili i da smo opet zajedno i tako to. To su sve slike iz perioda naše veze. Znači, to je sve bilo davno? Da. A onaj famozni napad, to je to što si nasrnula na njega pa si rekla tako će svi proći koji pokušavaju neke stvari da kažu o meni. Možeš li neke detalje da nam kažeš vezano za gde ste se našli, kako si ga našla? Pa to je isto bilo kada smo bili zajedno. To je kažem, sve te slike i to je sve iz perioda naše tadašnje veze. Vrlo interesantno da se on nije bunio, nije dao nikakvu izjavu, sklon je tome da kada je bila taj famozni napad, da ništa nije demantovao, nešto se nije previše izjašnjavao. Koje je tvoje mišljenje o tome? S obzirom da uvijek ima neki odgovor, ako ne za tebe, onda za domaću javnost. Sačekaj da mu zaraste nos. Mislim, šalim se, pa ne znam. Ne znam stvarno. Znam da on voli da se oglasi, da voli da razjasni situaciju koja god je, ali što se toga tiče, što se nije oglasio, ne znam. A zašto se ti nisi oglasila nakon onog storija? Vas dvoje, čini mi se neka bela posteljina, deluje kao da je sve to bilo zapravo posle nekog intimnog čina. On je to objavio i tagovao je tebe. Jesi. Mnogi su očekivali haos, pošto je to vama na neki način nije strano. Poznati smo po tome, da, po haosu, da. Od kada je ta fotografija? Zašto je Nikola to zakačio? Ko je tvoj komentar na to? I eto, reci konačno da li je tu palo neko pomirenje, viđenje, bilo šta nakon svega te emisije i te čuvene afere? Pa nije, naše viđenje je kad se sretemo, pošto stvarno živimo jako blizu. To veče su mene nepoznati neki brojevi zvali, mislim, sa krivim brojem je zvao. Ja pretpostavljam da je on, da li se on napio, pa je mene zvao. Ja se nisam javila na par tih poziva, imam ja to sve u telefonu. Ja mislim da je on, ne mogu sada da tvrdim, jer ja se stvarno nepoznate brojeve ne javljam. Ja se ne javljam čak kad me pozove neki broj koji ne znam koja, kamo li skriveni broj. I moja pretpostavka je da je to bio on, da mu se ja nisam javila, da se u njemu probudio revolt, kao i uvek, da je on to objavio. Meni su to poslali ljudi koji mene podržavaju, ali su mi također poslali da je nakon nekih, ja mislim, sat vremena on to skinuo. Da li on sa nekim popričao, da li je to neko video, rekao mu, čekaj, dečko, ne blamiraj se više, šta god, ne znam, ne mogu... Znači ti tvrdiš da se nisi videla s njim i da je to stara fotografija? Ne, on je to demontovo, čak juče su mi poslali ljudi isto koji mene podržavaju, da ona storiju demontovo da smo se mi pomirili. Ne znam da li je za tu sliku nešto prokomentarisao, bitno mi je samo bilo da sam videla da je demontovo, jer stvarno... Dosta meni ljudi piše o tome i dosta se o tome spekuliše, vidim da pišu i portali i sve, da se ta tema sada baš u posljednje vreme potegla. A zašto mu nisi, ne znam, neki komentar dala, neku izjavu ti, zašto nisi to prokomentarisala i ga eventualno napala, po znacima navoda, ponovo? Pa, iskreno, više ne želim to da komentarišem, ta tema je za mene zatvorena i žao mi je bilo što sam se i prošla emisija i svađala i to, tako da više na to stvarno nemam nikakav komentar. Nismo se pomirili, niti ćemo se pomiriti i to je to sve što imamo. Da li misliš da on može večeras, ako se javi, ili ako te nešto publika pita, da objavi, da obelodani nešto, da li postoji neka stvar
koja večeras može da bude interesantna kao što je recimo taj video? Nešto da ja skrivam. Da, recimo da. Pa ne, može da, da objavi nešto iz perioda naše veze kao do sada, ali nešto skorije i to jedino da me je negde sreo pa da me uslikao, ali ovako da smo nas dvoje zajedno i to sam sigurna. Ništa, Ana, hvala ti puno i želim ti puno sreće. Hvala. Hvala.